prijatelji i da mi daju potpuno pravo. Ne znam, zašto se vraćam na slobodu, pričamo o Kristini. Onda pričaju o Andriji. Ako naši neki zajednički prijatelji mene svrstavaju u svoje prijatelje njegove, i ako sam ja dobila potpuno pravo od nekih ljudi da nešto prenesem, meni je rečeno da ja njih dvoje čuvam i da ih branim kao prijatelj. Ja to nikad neću raditi, rečeno mi je da napadam Kristinu i da iznesem sve što se piše i priča i da svi ti ljudi koji su meni rekli nešto za nju ružno da imaju dokaz. Noko! Tako je. Da ću da platim ili neću. Eto dokada kako protiv mene hoće da okrenu se. Ja nju poznajem kao došuve zakonitu suprugu mog bivšeg prijatelja. I poštujem je isključivo zbog toga. Smatram da je pogrešila jako u nekim stvarima. Ali to je moje mišljenje. I boli me dupe više za... Ovaj Luna i Kija, iskreno da vam kažem. Zato što se konstantno, zato što ja sigurno nisam, ja ne znam šta sam ja toliko loše uradila, kad pogledate spolja, cijelu ovu priču, kad se cijela ova priča pogleda spolja, kad se cijela ova priča za njih troje pogleda spolja, sve za koga jebe, ko priča istinu, ko priča laži. Ja Kristinu poštujem kao sad još uvek zakonitu suprugu na papiru svog bivšeg prijatelja i na tome se završava cijela priča. Kraj! Znači, ne možete što je njegovu suprugu. Dobro, što vam nisi napišila da smo držati njegovu? Koga napišila? Slobu. Slobu. Jo, ne vraćaj, dalje sad. Zato što recimo mislila... Kakav mi pitanje potrebe? Ja ne, bre! Čuti! Vrati to! Čekaj, malo prije si, ja tada mislim da nisi...